Zdravo, moje ime je Ivana. Vi gledate kurs o osnovama preduzetništva. Kroz 50 lekcija raspoređenih u 7 modula Virtualne akademije uvešću vas u neke od tajni poslovnog života i nadam se ohrabriti vas da se i sami okušate u svetu preduzetništva. Kada razmišljate o poslu, o biznisu, o kulturi poslovanja i ciljevima, šta vam prvo padne na pamet? Novac? Profit? Pohlepa? Okršaj sa konkurencijom? Ne bih rekla da se ne slažem. Poslovanje može ponekad da se svrsti u ove kategorije, ali one nisu osnova biznisa. Za sve nas koji u preduzetništvo ulazimo sa određenom dozom etike, bez želje da gazimo po mrtvima kako bismo zaradili, naš posao je nešto sasvim drugo. Osnovni poslovni ciljevi su dobar proizvod, zadovoljan klijent i zadovoljni poslovni saradnici. Napraviti taj balans u preduzetništvu nije lako, ali u tome je svrha igre zvane preduzetništvo. Da se odmah razumemo, posao postoji da bi se napravio novac. Međutim, novac se neće napraviti bez dobrog proizvoda, bez klijenata, zadovoljnih kupaca vaših dobara i usluga i dobrih poslovnih partnera, tačnije uigranih timova. Dakle, verovali ili ne, za razliku od onoga što gledamo u filmovima, biznis postoji kako bi ljudi živeli komfornije i bili srećni. Preduzetništvo je jedno lično, duhovno i emotivno putovanje. Više nego interesno okupljanje ljudi zbog zarade. Preduzetništvo je kada imate ideju za koju su ljudi spremni da odvoje novac da bi se ona razvijala, a onda vi okupite tim i sa saradnicima učite i radite kako bi ta ideja postala realnost. Preduzetništvo nije samo jedna od ovih stvari, već miks svega malo pre navedenog i bez jednog sastojka recept za uspeh je nepotpun, a ukus bljutav. Da biste uspešno poslovali, treba da razumete novac, zakone, treba da razumete moć i tržišna pravila igre, ali pre svega morate razumeti ljude. Kako da proizvod bude što bolji sa što konkurentnijom cenom? Kako motivisati svoj tim, a zadržati poštovanje kolega i saradnika, koji su pravni okviri poslovanja? Šta su sirovi materijali? Kojom energijom proizvodimo stvari ili usluge? Sve su to zanatske veštine o kojima će biti reči u okviru naše virtualne akademije. Preduzetništvo je umetnost, tržište je vaše platno. Četkicu u ruke i krećemo za slikanje.